I pozdravljaju i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da snimamo FIFA Mobile. Napravio sam novi akaunt i otvarat ćemo pekove. Znači, pekove ćemo otvarati. A kako je pekove? Vidjet ćete, brutalne pekove. Znači, dosta pekova ćemo otvarati. A možda ne budemo, možda otvorimo samo 5 pekova, ne znam. Ali otvorit ćemo sigurno... Ne znam koliko pekova ne mogu da vam kažem. Tako da... Sad ćemo da uzmemo povišića. Dobro. Dobro. Prvo ide Ibrakadabra. Ibrakadabra, pa... Loše, jako loše, ne valja. Ne sviđa mi se. Joj, loše ovo. Znači, to ne valja strukturira ovaj. Znači, ne valja nikako. Tako da... Htijem da napravim novi akaunt pa da otvorimo... Opet pekove. Evo ljudi, napravio sam novi akaunt. Moramo da rešimo ove zajebancije. Kao što vidite, ovo vam je, znači, ako želite da napravite novi akaunt, napravite novi akaunt, to vam je 4 minuta fazom da sve završite. 4 minuta, 14 minuta, brate. Otprilike ja to znam. 14 minuta, što je premalo. Znači, 14 minuta je jako malo vremena. Tako da, no... Možete za 14 minuta otvoriti jedno 10 pekova. Tako da, eto. Tako da, ljudi. Večeras će biti live stream. Možda. U 9 sati, ne vidjet ćemo. A možda i ne bude live stream, ne znam, sve je do, ne znam koga. Tako da li sutra kreće daily upload, a ovaj video što snimam će izaći danas. A ovaj video snimam 18. juna. Tako da... Eto. Sutra 19. juna izlazi ovaj video. Bože. Param. Tako da imam nenormalnih videa da izbacujem na YouTube-u. Tako da... Daily upload će biti sigurno mjesec dana. Znači mora, obećao sam da će biti mjesec dana daily upload. Tako da... Imam nenormalne videe. Nenormalne videe sam snimao za ovih... Jedno 8 dana, ne znam koliko nisam izbacio klipove. Imao sam nenormalnih videa. Tako da... Evo ljudi, opet otvaramo pek, ide Ibra. Hajde Mbappe-a da dobijem, Mbappe-a. Ne znam zašto Mbappe-a, ne znam. Mbappe-a znači... kad bi njega dobio. Čekaj da pogledamo ovo opet kako se stvara Ibra. Ne razmišljam koga bi volio da dobijem. Pa Mbappe-a, brate. Mbappe-a, iskreno. Mbappe-a? Sada kupim Messi-a na RV. Jebi ga.
Ne, sad bi bilo dobro da dobijem Ronaldo, a Messi da kupim, da stavim na RV, da kupim Mbappé LV. Da ga stavim na LV. Ne, daj, nek daj Mbappé, znači, molim te. Neću da gledam, neću da gledam. Vinicius! Pa, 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 uuu, može, ljudi. Iskreno, može. Da vidimo samo ocene. Ocene su nenormalne. 150 pace, 141 shooting, 126 passing. Dribbling da ne govorim. Da vidimo, dobro, dobro. Ja ne mogu da verujem. I sad ako mi... Sad bih voleo da dobijem, ne znam. Znači da... Daj te Štegina. Ne, ne znam. Nešto dobro nek mi da nekog. Ne znam, ne znam. Te Štegina. Te Štegina ili... Ne znam koga. Te Štegina, te Štegina. Griezmann! Ljudi moji! A ovo sam želeo da dobijem. To bre može i Griezmann. Ocene. Bolje da ćutim, brate. Znači, ocene su nenormalne, ljudi moji. Ja ne mogu da verujem. Au, brate. Au, kasnije ćemo ljudi da uzmemo da složimo našu ekipu. Ekipa će biti... Vidimo, koji timovi imaju premier ligi? Nećemo, nećemo, nešto premier. Lovinda možda bi mogo Real, a? A daj Atletico Madrid, ajde Atletico. Zvaćemo se. Ne znam, Atletico... Kako se at... Kako skusa, kuca Atletico? Ne znam. Zvaćemo se, kako ćemo se zvati? Free... Dobijem crta. M... I Mbappé. Tako, 300.000, brate, ovo vidi 300.000 bilo kao pre godin dana 300 coin sa fazom, brate. E, ovdje ćemo da uzmemo... A daj Španiju, aj Španiju. Okej. Ljudi, idem ja da rješim ove... Kako se zove ove na početku, ovaj tutorial da rješim. A što je autobuild? Evo ljudi, stavio sam ruku da ne gledam koji je overall. Sad ću ove sve igrače da izbacim. Sve igrače da izbacim i kasnije kad otključamo sve pekove, onda gledamo tim. Tako da ljudi, idem ja da rješim ono ostalo onaj tutorial. Tako da vidimo se za 7 minuta.
Evo ga ljudi, sad završavam utakmicu, snimao sam tamo neke dijelove iz zebancije, nešto sam tamo snimao minut i po dva, sam snimao neke dijelove neke zebancije tamo, tako da je to. Imam još mnogo da igram. Tako da, eto, pišite u komentarima koga ste vi dobili od igrača. Pokazat ću vam kasnije koga sam dobio na Big accountu. Sad odključavamo. Skill boost, unlock, star pass, unlock i skill boostove smo dobili i Kai Havertza koji vredi 400.000. Idem još da rešim ovo pa se vidimo za 5 minuta. Pozdrav! Evo ga ljudi, igramo sada utakmicu, evo jednu utakmicu čisto da odigramo s vama cijelu jednu utakmicu. Tako da, ajmo ljudi. Ajmo ljudi, što prije do tih 200 subscribera, imali smo 185 subscribera pa smo pali na 184 pa na 183 i sada smo opet na 184, ajmo do 185 da se vratimo na tu brojku. Da, ne budemo u minusu. Tako da, bacite taj sub i like i neki komentar za još jači kontent na YouTube-u. I naravno, bacite subscribe ako želite taj kontent na YouTube-u. I pišite mi što da snimam. Tako da, FIFA Mobile ću snimati redovno, tako da, ono, Omaš i Salah, redovno ću snimati FIFA Mobile, želim da započnem više, snimam tu FIFA da budemo, ono, najjači, da napravim taj serijal od FIFA, tako da, evo, kraj utakmice i završili smo sve i sad možemo da počnemo na isto neko otvaranje. Znači, otvaram 85 plus pack, voleo bi da dobijem nekog cijema. Cmga nekog. Španija cmga. Deheo, može. Može Deheo. Odlično, Deheo, brate. Ljudi, idem ja sad da. Da linkujem akaunt da bi dobio 1000 gemova i 100.000 coinsa pa se javlja. Ono su ljudi u shopu, uzmemo rank item i 100.000 coinsa. Ovaj video će trajati vjerovatno 20 i nešto minuta. Tako da, mislio sam da će trajati kraći video, ali evo ga. 103 plus pack. Ovdje ne može ništa ono da bude dobro. Da, tako što je. Treba sam lobuja dobio, pa ajde. Idemo sad ovdje. 200 skill boostova i 80 utoč kredita. Uzmemo ovo. I ljudi, da otvorimo u shopu. Da otvorimo ovo. Free pack. Free packa, ja ne znam, ako je neko dobio, na primjer, nekog igrača. Stvarno, ne znam, volio bi da dobijem... Čekaj, da vidim ko sve ima od igrača. Xavi, ja bi volio da dobijem Nestu i Maldinija, i to je to. I to je to, ono, to mi je želja. Ali nemoguće je ovdje dobiti, ali je zato moguće ovdje da se dobije. E, ovdje koga bi volio da dobijem? Ovdje bi volio da dobijem, iskreno.
Vidimo, mislim, iste su kartice, ali već overal. Nestu, Drogbu, Kako, Golita, Ronalda, Maldine i Henrya. Tako da... Okej. Okej, ljudi. Nemačka. RM. Jel moguće? Jel moguće, brate? Ne mogu da verim što sam ja dobio. Ja sam najveći baksus. Majko mila. Najveći sam baksus, znači ne mogu da dobijem ikonu, pa to je. A bi najgoru ikonu da dobijem, ne bi se žalio ovako. Stvarno. A dobro, imamo 103 plus pek, još je rad. A barem 104 da mi da, jebote. Ali nema veze. Sad idemo. Ovdje idemo. Da riješimo ovo i da otvorimo ovaj pek. Ovdje bih volio da dobijem Messija, Bellingema, De Ligta, Pedrija, Ter Stegena, Hernandeza, Rafael Lea i teta. Mislim, ako ne dobijem njih, ako dobijem, na primjer, što nekog drugog tamo igrača, bit će okej, ajde. Ajde, žalim, ono. Tako da... Na kraju videa ću vam pokazati moj big account. Vidite kakav je, a i kad ovaj account sredimo, morate ga ocijeniti od 1 do 10, tako i big account. Neću vam govoriti ni overall ni ništa, vidjet ćete sami. Account ubija, znači ubija. Idem ja ovo da rešim, da vas ne smaram. Pa ćemo da otvorimo pack i nadam se da ćemo barem dobiti bilo kakvog igrača. Ako ne, igrača barem jedno 100 milijuna, eto, mnogo tražim. Znači da, mnogo tražim, to je ništa. Najveće. Idem da rešim pa se javljam. Ako ljudi, ovo sam rešio. I želim nešto vas pitam. Kog ste vi igrača dobili? To me iskreno interesuje. Kog ste vi igrača dobili? 112 igrača i 140 igrača kog ste dobili, ono. 114 igrača, pa i nema neki baš izbor, ono. Nema neki baš tu izbor sad da se bira, da ima, na primjer, Messi, Ronaldo, Mbappe, Neymar ili tako neko. Nema baš izbora nekog. Tako da i ne možete dobiti nešto dobro. Ima Vinicius, Benzema, Griezmann, ima još nekih dobrih igrača, ali to ono, rijetko ko će da dobije. Ima De Ligt, naravno, De Ligt. Dobar je. Ali da ima Messi, Ronaldo, Mbappe, Neymar, to bi već bilo brutalno. I Haaland i ono, još neki igrači da imaju, to bi bilo brutalno, brate. I da dobiješ, au, brate moj. Ali 112 kartica imate Mbappe, Messi, Ronaldo, Viniciusa, Benzemu, mislim da ima, da se dobije Haalanda, De Bruynea, Bellingema, Salibu, Fofanu, ko još ima? Ne znam, ako se setim nekog, reću vam. To jest, možete da odete u shop da vidite TOC 114 kartice, da vidite koje imaju, tako da ono. Eto. Možda, ljudi, počnem da vam ocenjujem vaše timove u FIFA Mobile. Da to izbacujem na YouTube, ne znam. Ono, napišite vaš tim, ime, kako se zovete, da vam ocenim. Možda počnem to da snimam, tako da... Hajde, daj mi nešto dobro. Mogu da dobijem TOC playera. 108, mogu i utac. Ej, Musialu bi volio isto da dobijem. Ovaj Frimpong je nenavljeno. On vredi milion i nešto. Jedan bilion i nešto. Kad bi vredao nešto, evo,
Da, Benzemu bi volao da dobijem. Ne znam da bi je Vinicius-a. Ja se rohtao, Boga mi. Ajme, ljudi. Bože, pomozi, daj mi nešto, nešto. Dobro. Je li moguće? 350.000. Je li moguće? A brate. Baksus, pa šta ćeš? Od toliko igrača ja dobijem 350.000. Stvarno... E, da li možda sproda ova igra? Možda sproda ova igra? I ne može baš. Moram da ubacim neki igrač u tim, brate. Sad ćemo da ubacim igrač u tim, ali nije to to što se tiče otvaranja, ima još. Ima još, ja mislim da će biti nešto na big accountu da se otvori tako da. Idemo redom. Dehja. Znači, Dehja, okej. Okay. Može to i bolje, ali ajde. LV, brate. LV. Ovo je... Neverovatno. Čekaj da ga dignemo. Da ga dignemo, sad će da bude bomba. Pa sad ovo. Pro 13, samo da vidimo. Što kaže, dobro, dobro poboljšao mu se. Pisi sve. Ide Ibra Kadabra koji je znači nenormalan igrač, nenormalan. Sam šut da vidim koji ima. 134 pozit, brate. Ako bi su već tog Ibru htjeli da daju, što nisu dali nekog, ne znam, malo većeg Ibra. Naravno, ne imamo baš izbora, ali ajde. Ne. Pa imamo Romuna, brate. Koji ima isto bolestan pis. A šut ne verujem da ima, možda 120. Dobro, okej, okay. Dribbling dubija. CM. Koji je isto, pa možemo da kažemo da je dobar. I Kema imamo, brate, Griezmana. Griezmana koji je... Pa se terete, vidim, nemoj me nervirati. 153 šut, ljudi. 140, i dribbling na normalno. Znači, ubija, brate, ona... Ajde njega da dig... Šta se dera što snimam video, znači stvarno ono, kad snimam video, uvijek mi se deru neki ljudi, znači ono, kao da sam magnet za deranje, znači. Da li imamo CMA, imamo. Ajde imamo koji hoć. Ako ništa. A, lava buje tu, tako da... Vidjet će traje 25 minuta, neće trajati više. 25 minuta, što laž? Ne, ovaj video mora trajati pola sata, ne znam. Šta na na... Mora. Potom tu su dva... 70. Bolje odubacim Pulisića, iskreno. Pa da. Potom sam sad, ne znam, vrediti. Još kad bi ovi igrači mogli da se prodaju da nisu untradeable, to bi bilo brutalno. Znači ono, na primjer, brate, imaju 350 miliona. A brati, pa to kad bi moglo se prodati. A bilo bi dobro kad bi Ibrahimović vredao jedno kasnije, jedno 10 miliona, 15. Pa da ga stave da nije untradeable, da može da se proda, razumiješ. Mislim, opet 10-15 miliona. Znači. Da mi je ljuda, digni moje skill boostove da se ne sparam i savijem, tako da. Evo ljudi, rešio sam skill boostove, 98 overall smo. 99. Dobre. Idem samo da... Šta je sad? On mene smara. Dobro, dobro.
Sad će on meni tu da ja stavim igrače ovdje u postavu. To je... Ovdje, a ti moment smanji overa. Što ti meni pokazuješ nešto? On druže nervira se, tu treba... Da njih uklanjam. E, ljudi, pošto bilo bi glupo da video traje jedno 40 minuta dok ja završim sve ovo. Znači, ovo je part 1, part 2 snimam isto. Isto snimam part 2, ovo je part 1 i part 2 snimam. Jer bilo bi glupo da traje 40 minuta video, ko će to gledati, ono. Tako da, pokazat ću vam akaunt, to sam obećao. Koga smo dobili, dobro. Dobro, obećao sam vam da ću vam pokazati akaunt. Evo da vam pokažem i ovaj tim. Ocijenite ga od 1 do 10. Tako da, ono, video će trajati 27 minuta. Idemo ovdje da otvorimo free pack. Možda dobijemo nekog igrača, ne znamo. On su to od igrača. Idem ja da pređem na moj akaunt. Pa da vam pokažem tim. Ljudi, samo da vam kažem, part 2 ću snimati 19. juna. Tako da sutra snimam part 2 19. juna. Ovaj part 1 izlazi danas. Koliko sati ne znam, a part 2 izlazi 20. juna, što je preko sutra. Tako da, ja napređem na ACC. Izvinite ljudi, nisam mogao da pređem na drugi akaunt, ne znam zašto nije htjelo. Pokazat ću vam akaunt u part 2. Tako da ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako ste uživali, bacite like, subscribe i komentar ako hoćete. Ako ne želite, ne morate, znate. Tako da ljudi, a do sada ljudi moji, lijep pozdrav i ćao.